Naslovne strane i centralne teme i štampe komentariše novinarka Vremena Jovana Gligorijević. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro. Hajde da krenemo od naslovne politike. Odnosi Srbije i Evropske unije na klackalici. Naslov je tako blizu, a tako daleko. I sad tekst piše Dejan Spalović. On kaže interese Srbije i Evropske unije nikako da se podudare u poslednjih 20 godina, odnosno 2003. I sad donose tu oni neko istraživanje koje pokazuje da eto postoji oprez kada je reč o širenju Evropske unije. Kakvi su odnosi, kako biste okarakterisali odnose Srbije i Evropske unije danas, evo, januara 2023. Da, januara 2023. A od 2023. su na klackalici. To nije potrebna neka velika mudrost. Prosto nama odnosi Beograda i Prištine, odnosno status Kosova, stoje kao kamen na putu evropskih integracija, jer nemamo jasno definisane granice prosto i niko nas neće primiti u Evropsku uniju zbog toga. Nijedna vlast beogradska, dakle u Srbiji, do sada niti bi mogla, niti je htjela da se usudi, ne znam, recimo da prizna status Kosova kao nezavisne države. I mi možemo, kada hladne glave pogledamo istoriju ponašanja svih vlasti od 2000-te do danas, da vidimo zapravo da jedna vlast prosto nije znala šta bi, a iskreno da vam kažem, ne bih ni ja znala da sam u njihovoj koži, jer je to vrlo, vrlo složeno, jel, pitanje na mnogo nivoa. Ali zar to nije logičan stav da se ne odričete dela svoje teritorije? Naravno, da. Evo, ni Zelenski se ne odriče okupiranih delova Rusije. Upravo to. To jeste logičan stav s tim što mi imamo problem. Dakle, mi možemo da kažemo da se Zelenski ne odriče okupiranih delova Ukrajine. Jer su oni okupirani. Kosovo nije okupirana teritorija. Kosovo je multietnička teritorija. I ono što mene uvek plaši jeste da one snage političke struje u ovom društvu koje su najglasnije u zagovaranju ostanka, nedvosmislenog opstanka Kosova i Metohije, kako oni kažu, u okvirima Srbije, bojim se da zapravo žele etnički čisto Kosovo, čisto od Albanaca. Znači, oni žele tu teritoriju, ali bez Albanaca. To je nemoguće. Prvo, mislim, to su vrlo opasne ideje, jezive. Dakle, mislim, to je Milošević pokušao, pa smo zato danas tu gde jesmo. A što se tiče ovog istraživanja koje politika objavljuje, ono je rađeno među građanima Evropske unije, kod kojih je, koliko vidim, poraslo raspoloženje ka proširenju. Mislim da je Ukrajina razlog, da građani Evropske unije gaje veće saosećanje kada se invazija, rat, šta god dogodi na teritoriji Evrope, među belim ljudima. Mislim, to jesu opet sporni, mislim, ne malo, nego mnogo sporni ove stavovi, ali tako je. Mislim, u krajnjoj liniji mi smo pre 5-6 godina imali ogromnu izbjegličku krizu, izbjegli se sa Bliskog istoka, pa nije bilo toliko saosećanja prema njima. Ni ja ne bih da pravim sad razliku između tamnoputih izbjeglica, izbjeglica svetle puti. Prosto mislim da prema svima treba jednako humano postupati, odnosno hoću da kažem da su izbjeglice, da je trebalo da izbjeglice sa Bliskog istoka imaju isti tretman kao izbjeglice iz Ukrajine. Njih prosto niko nije hteo, odnosno znamo, sećamo se i žica na mađarskoj granici. Srbija to, recimo, imala dosta dobar odgovor. Apsolutno, to zaista mora da se prizna da je Srbija imala dosta dobar odgovor, dosta human pristup. Ali ne treba zanemariti to da je Srbija prosto zemlja tranzitna i da su naše vlasti znale da se ti ljudi ovde neće zadržati, jer ne žele ovde da ostanu, kao što ni ljudi koji danas beže iz Ukrajine ne žele da se zadržavaju ovde. Otuda mnogo Rusa, protiv kojih se sad opet i ovde u Srbiji pravi antagonizam. Ja stvarno verujem da su to ljudi kojima prosto život u Rusiji nije ni malo lep, inače svakako ne bi došli ovde, a Evropa opet pa ima problem i odbija njih da primi, jer su etnički Rusi. Tako da je jako komplikovano i eto, mislim, sad prođeo smo bukvalno ceo evroazijski kontinent kroz ovu priču, a u suštini smo jako mala zemlja, međutim vidimo kako je sve to zapravo povezano i koliko je složeno i komplikovano, što geopolitika u suštini jeste. I svaki put kad se potegne priča o odnosima Srbije i Kosova, ja izrazim bojazan da je to prosto kao Izrael i Palestina. Dakle, jedan
večni sukob, jer ne mogu, nažalost, da se setim ni jednog primera sukoba, konflikta oko teritorije u istoriji koji je rešen uspešno, a da nije duboko ukorenio mržnju između dve etničke grupe, a da nije trajala posle toga vekovima. Sad, Nova takođe piše o tome, piše o Kosovu i navodi ključne razloge za dolazak specijalca SAD-a Dereka Šolea u Beograd. Amerika traži dogovor oko Kosova što pre i garantuje formiranje zajednice srpskih opština. Sjedinjene Američke Države, kao i partneri iz Evropske unije, svesni trenutne situacije, žele da ohrabre predstavnike dveju strana, da ubrzaju proces normalizacije odnosa i da se u narednom periodu postigne sveobuhvatni sporazum. Kako može da se u narednom periodu da govorimo o sveobuhvatnom sporazumu, da govorimo o normalizaciji odnosa, ako smo imali ovo što smo imali u Štrpcu pre neki dan, i kad govorimo o tome da eto, obe strane treba da razgovaraju, koliko vidite, recimo, spremnosti na razgovor sa albanske strane? Mi prvo imamo jedan problem na Kosovu koji moramo da rešimo sami, a to su odnosi između Srba i Srba. I to smo mogli da vidimo pred Novu godinu sa barikadama na Jarinju, Merdaru i tako dalje, odnosu prema Radi Trajković i onim užasnim stvarima koje je predsjednik Srbije izgovorio na njen račun. To je jedna stvar. A tek onda, dakle, kako vidimo ponašanje albanske strane, znate kako, dakle, Kurti nije čovek koji uliva poverenje takođe zbog svoje prošlosti, zbog svog ekstremnog ponašanja dok je bio opozicija u parlamentu Kosova i neprijatno mi je da iskoristim reč nestabilan, ali njegovo političko ponašanje je zaista nestabilno i neuravnoteženo, tako da trenutno mi se čini da on zbog pogotovo partnera iz Amerike pokazuje veću spremnost na dijalog nego srpska strana, ali to može da se preokrene koliko sutra. Da ste me ovo pitali pre 10 dana, ja rekla bih vam, čini mi se da je srpska strana spremnija na dijalog nego albanska. Tako da, eto tako vidim. Dakle, samog Kurtija kao čoveka koji je trenutno na čelu zvanične Prištine. Ali ja nekako imam utisak da ne postoji ni spremnost na neke ustupke. Čak i evo ovo što se pominje, dolazi Derek Šole da obeća, da pruže garancije da će biti osnovana zajednica srpskih opština. To je potpisano briselskim sporazumom na koji se svi pozivaju. Tako je. Tako je, i to se rasteže, toliko dugo potpisano je, to je u sastavu briselskog sporazuma, ta stavka o formiranju zajednice srpskih opština. Takođe, ni jedna vlast pre Kurtija na Kosovu nije pokazala dobru volju da zajednica srpskih opština bude formirana, ali hajde da zamislimo, recimo, scenariju u kom Srbija priznaje nezavisnost Kosova, da zanemarimo sad to što imamo haos. U suštini i jedna i druga strana imaju razloga da im status quo odgovara. Dakle, Srbija gubi deo teritorije, nema više mehanizme da zaštiti etničke Srbe, ne samo na severu. Mislim, mi uvek pričamo o severu i zaboravljamo enklave. Šta radi Kosovo? Kosovo, kom još uvek trebaju vize, kome će jako dugo trebati vize, dakle, građani Bosne i Hercegovine, ja mislim da još uvek moraju da putuju sa vizama, iako su sada dobili status zemlje kandidata. Dakle, užasna jedna ekonomska situacija, igrom slučaja, zbog stvari kojima se bavim u poslednjih godinu dana sam baš često odlazila na Kosovo. Dakle, ekonomija apsolutno nepostojeća, kanali za šverc svega i svačega, dakle, vrlo, vrlo slobodni. Dakle, pod uslovom da zamislimo Kosovo kao nezavisnu državu, mi imamo jednu vrlo, vrlo neuređenu, haotičnu, nebezbednu, ekonomski slabu državu, i ja mislim da je Albin Kurti toga jako svestan. E, dobro, govorili ste o Kosovu, tamo isto žive neki Srbi. Pričat ćemo sada malo o Danu Republike Srpske, i tamo isto žive neki Srbi. I sad danas donosi priču u fokusu je njima retorika povodom proslave neustavnog dana Republike Srpske i činjenici da je sin predsednika Srbije bio u zvaničnoj loži, pa tako donose naslov SNS se ponaša kao da je monarhija, šalje princa Danila u državne posete.
Danilo Vučić je bio u zvaničnoj delegaciji, to pokazuje dopis do koga je došao portal istraga.ba. Da li je legitimno da sin predsednika bude deo zvanične delegacije? Mislim, pitam vas zbog toga što, eto, znali smo da je, recimo, savjetnica Donalda Trumpa bila njegova ćerka. Ali je imala funkciju savjetnice. Ja ne mogu da se setim stvarno nijednog sličnog primjera i mislim, ja evo juče celog dana razmišljam o dva oca. Jedan je Aleksandar Vučić, drugi je princ Charles i sve vreme razmišljam kome li je Bože teže, pošto je princ Harry juče su zvanično izašli njegovi memoari. Šalim se, mislim, ali zaista se tolika larma podigla upravo iz režimskih medija zbog postavljanja legitimnog pitanja otkud Danilo Vučić u zvaničnoj loži. Dobili smo odgovor kako je on pozvan da ga je pozvao lično Milorad Dodik, jer je Danilo Vučić prijatelj, veliki prijatelj Republike Srpske. Meni stvarno nema nikakvog smisla da se on nađe tu kao deo zvanične delegacije i da je predsjednikov sin tu bude kao predstavnik Srbije, ali mi je zaista, ali zaista mnogo više muka od narativa u kom je Danilo Vučić mali Danilo, a ne osoba 24 godine. I još jedna stvar mi mnogo više smeta, a to je što mi nigde ne vidimo, a nije Vučić jedini predsjednik koji se tako ponašao, predsjednik Srbije, mi nigde ne vidimo njegovu suprugu. Vi imate situaciju u kojima predsjednik neke države određeni deo protokolarnih aktivnosti prepusti takozvanoj prvoj dami. Recimo, Dragica Nikolić je tu bila dosta aktivna. Mi vidimo Danila i da, jeste to baš Boban Stojanović dobro formulisao kao prvi sin, ali zaista ova odbrana koju SNS, strategija za koju se opredijelila, da su sad to opet napadi na predsjednikovu porodicu, pa mislim, nemojte ga slati u javnost, uradite nešto što je, mislim, tradicionalniji način, ako već Vučić ne može da se multiplikuje i da se svuda pojavljuje. U krajnjoj liniji, mislim, Tamara Vučić, prva dama, i radi u diplomatiji. Ona je zaposlena u Ministarstvu spoljnih poslova i ne vidim zašto ne bi preuzela ovakve dužnosti. Prosto, mislim, ne sviđa mi se kad muž krije ženu od javnosti. Dobro, a koja je taktika opozicije? Evo sad, danas i tu priču donosi izjava Pavla Grbovića, on je gostovao kod nas ovde u ponedeljak. On je rekao da mu je više degutantno da govori, parafraziram sada, da mu je degutantno da govori o ujedinjenju opozicije zbog toga što je to potpuno irelevantna tema, komentarišući Demostatovo istraživanje. Pa je reagovala Demokratska stranka, koja kaže da smo se mi odavno opredelili sa kime ćemo sarađivati. To je rekla Dragana Rakić, pa je reagovala Narodna stranka. Kada je rekla da, sad ću tačno da vam kažem šta piše, da je Grbović očigledno poslat na televiziju sa instrukcijom da provocira one koji su za razliku od njega i njegovog šefa Dragana Đilasa i nakon izbora nastavili da budu opozicija. Kad govorimo o retorici stranke na vlasti, koliko se ona, recimo, razlikuje u ovom trenutku, naročito kada je reč o baš konkretno o ovakvoj vrsti retorike od stranaka u opoziciji? Konkretno Narodne stranke u ovom slučaju. Meni je jako drago što je u kadru bio baš taj tekst, pa nije moglo se vidjeti kako prevrćem očima na ovu izjavu Narodne stranke. Ja zaista ne vidim zašto bi opozicija morala da bude stalno, sve vreme, uvek i konstantno ujedinjena. Dakle, evo, pogledajte Narodnu stranku, ideje koje zastupa, pogledajte Pokret slobodnih građana, ideje koje zastupa, dakle, oni mogu da se nađu oko konkretnih ciljeva, oko konkretnih predloga zakona, različitih tema u parlamentu. Pa i Demokratska stranka, mislim, koja je dosta luta i mislim to je velika šteta što je Demokratska stranka svedena na malu stranku, a bila je jaka i značajna. I sve ove ostale stranke su nastale iz nje. I sve ove ostale stranke su nastale iz nje. Ja ne mislim ni da je dobro, ni da je dugoročno
mudro da se, recimo, eto, Narodna stranka sa jedne strane kao evidentno desna partija i Pokret slobodnih građana, koji opet nekako više ide ka liberalnom delu spektra, da se dugoročno i ujedine. Mislim, ajde onda da imamo jednu opozicionu stranku, mislim, što je jako loša ideja. Mislim da raznolikost ideja uvek je zdravija za jedno društvo. Ali povremeno, sporadično ujedinjavanje oko određenih ciljeva, što smo mogli da vidimo kada su bili protesti, ne znam, 1 od 5 miliona nakon prebijanja Borka Stefanovića, predizborne koalicije, pa onda kasnije formiranje odvojenih poslaničkih klubova, apsolutno ne vidim problem. Razumem građane koji misle da mora da se ponovi scenarijo formiranja DOS-a, zahvaljujući kom je srušen Milošević. Pošto se to tako dobro su završilo prošli put. Tako je, ali ima jedna stvar koju svi zaboravljaju. Dakle, i u tom DOS-u nije bila cijela opozicija koju su građani percipirali kao važnu. Srpski pokret obnove koji je, znam da današnje generacije koje prate političku scenu, pa im je Srpski pokret obnove nešto malo što sarađuje sa SNS-om, ali Srpski pokret obnove u tome je bio ogroman i važan. Nije bio u DOS-u i nije učestvovao u smeni Miloševića. Imali su svog predsjedničkog kandidata, unuka Draže Mihajlovića, Vojislava Mihajlovića, koji je zapravo i Vojislav Koštunici verovatno uštinuo određeni broj glasova, ali prošlo je kako je prošlo. Ja ne vidim zašto bi to moralo da bude tako, i bojim se da još uvek ovaj režim nije dovoljno slab. To također treba imati u vidu. Dakle, prvo, ne mogu, repriza 5. oktobra nije moguća, a i to znamo kako se završilo. Repriza 5. oktobra nije moguća, to je jedna stvar. Druga stvar, ni to ujedinjavanje opozicije nije bilo tako idealno i složno, i tu je bilo mnogo neslaganja, i taj DOS je bio jedan veliki haos gde je prosto između dve ključne stranke, Demokratske stranke i Demokratske stranke Srbije, postojao sukob tokom cijele predizborne kampanje, mislim. Tako da to prosto, ali šta hoću, da se vratim u trenutak sadašnji, mislim, sve nam je pričao o padu Miloševića. Ne sviđa mi se formulacija poslat, instruiran, nekoga je poslao na televiziju da dođe i kaže to nikad nije dobro. I ako hoćete da se ujedinjavate ili da se lepo slažete, onda to prosto ne radite. Dobro, to implicira između ostalog i da neko nama govori koga ćemo zvati u gosti. To tek, mislim, naravno, da. Pričala bih malo sada i o istraživanju BIRN-a koje je pokazalo da je glavni grad postao raj za divlju gradnju. To je naš kolega Radmil Marković radio. U Beogradu za 7 godina je izgrađeno skoro pola miliona nelegalnih kvadrata. I kaže da je tokom višemesečnog istraživanja BIR pronašao više od 300 objekata ukupne površine veće od 450.000 kvadrata koji su ozakonjeni bez jasnog zakonskog osnova. Grubom računicom, današnja vrednost ovako ozakonjenih zgrada koje je našao BIR iznosi više od 1 milijardu evra. I sad, to je toliko apstraktno. Da, mislim, to su vrlo egzaktni podaci, vrlo konkretni, i Radmilo Marković je uradio 7 posao. Ali kad vi čujete koliki su to kvadrati, koliko je to para, mislim, to zaista odjednom postane apstraktno i nezamislivo. Znači, gde su svi ti kvadrati? Mislim, vidimo i gde su. Svuda su oko nas, ali ko to kupuje, a prodaju se stanovi i to u pretprodaju odlaze. Mislim, ne znam sad, samo da objasnim. Tako je, znači to ne mogu, to što nije legalizovano, ne može da kupi neko ko će da ode u banku i da podigne kredit. Tako je, znači mora da donese kofer s parama i da kupi. Imamo osnova da sumnjamo da zapravo sve to služi za nekakvo ubacivanje novca u legalne tokove, ali opet vi kupujete nešto što nije legalizovano, pa onda to bude ozakonjeno i tako valjda, mislim. Ne znam, jako mi je sve to zbunjujući, komplikovano, svesna sam da se dešava, nije mi jasno, a s druge strane mi imamo ozbiljan problem u Beogradu sa stanovanjem. Dakle, imamo ogroman broj podstanara, nerešeno zakonski neregulisane odnose između stanodavaca i
kako se to kaže, zakupaca, koji nisu zakonski regulisani i prosto situacija na tržištu trenutno ide na štetu, ne trenutno, nego od uvek zapravo, i jednih i drugih, jer stanodavci nemaju sigurnost prosto da je neće, ne znam, da im se da nešto dogodi sa njihovom nekretninom ili da će računi biti plaćeni i tako dalje. I oni imaju pravo da budu zaštićeni na kraju krajeva. Ma svi jedni i drugi imaju i prava i obaveze. I ja zato, mislim, snažno zagovaram neki zakon koji bi te odnose rešio, da onda postoji ta obaveza plaćanja poreza. Ja ne znam da li se sećate da je 2016. godine se neko setio da su stanodavci u obavezi da plaćaju porez na prihod koji ostvaruju od kirija. I šta su smislili, šta je vlast smislila? Da komšije prijavljuju telefonom ko ima podstanare. Tako reći, malo špijunika. Tako reći, da, i onda su od toga odustali. Ja sam podstanarka, ne bih imala ništa protiv da mi stanodavac podigne kiriju za iznos tog poreza, ali da i on i ja, mislim, on i ja imamo dobar odnos, hvala Bogu, ali to je zaista lutrija. Jeste. To je zaista lutrija i imala sam sreće. Jeste. Ovog puta nisam uvek imala sreće. Ja sam Bogom uvek imala sreće. Da, da. Ja jednu zaista nisam, zaista mi je onaj otkazni rok od mesec dana naprasno iznenada skraćen i morala sam za 10 dana da nađem stanje, jer je eto taj prodat. I to je isto veliki problem. Veliki broj podstanara žive u stanovima koji su na prodaju u neizvesnoj situaciji. To bi moralo zakonom da bude apsolutno zabranjeno. Tako je. Htjela bih malo da razgovaram o ovome što se desilo u Nišu. Danas donosi priču o tome. Protest Centra za devojke zbog postupanja u vezi sa navodnim grupnim silovanjem. Ombudsman da preispita postupanje niške policije. Tužilaštvo proverava navodno silovanje, ali ne i njegovo lažno prijavljivanje. Mi imamo zaista obavezu da pazimo kako izveštavamo o ovakvim slučajevima. Je li vama jasno šta se tačno desilo u Nišu? Koliko smo mi uspeli da raščivijamo za ovih poslednjih 10 dana šta se sve tamo događalo? Ono što sigurno znamo jeste da je devojka prijavila grupno silovanje. I dalje od toga, ja iskreno mislim da mediji nisu smeli da idu. Mi smo imali u prvim danima ove godine saopštenje tužilaštva koje je vrlo jasno i eksplicitno reklo u ovom trenutku objavljivanje detalja u javnosti nije u interesu istrage. Mediji su proklizali, namjerno ne kažem tabloidi, nego mediji, pogotovo pisani, pogotovo štampani mediji. I često se dešava, sad govorim iz perspektive članice grupe Novinarke protiv nasilja, koja vrlo često komunicira i sa tužiteljkama, tužiocima, sudijama, često se dešava, jako, jako često, češće nego što možemo da naslutimo, da upravo medijsko pokrivanje slučajeva pravi ogroman problem. Tužiocima da naprave optužni predlog, sudijama da donesu presudu. I postoje situacije u kojima je insistiranje, medijsko insistiranje na imenima osumnjičenih, na ovome, na onome. Na njihovim biografijama. Da je to ometanje istrage. Nažalost, jedna žena koja je prijavila silovanje sada je izložena stubu srama, a mi ne znamo. I ja uopšte neću da spekulišem da li je lažno prijavljivala, da li nije lažno prijavljivala. Ono što sigurno znam na osnovu zvaničnih saopštenja jeste da je njoj, kao ženi koja je došla da prijavi da je se nešto desilo, policija predložila poligraf. Znači, da li svako ko prijavljuje neko delo dobija predlog da dođe na poligraf koji uopšte nije ni priznat, mislim, kao dokaz bilo čega, niti je nekakva zvanična metoda. To nije smelo da se desi. Ja ne mogu da se setim. Zakon o zaštitniku građana, njegovim pravima i njegovim nadležnostima menjan je toliko puta da ja više uopšte ne mogu da se setim da li on ima nadležnost nad policijom i pravosuđem i vojskom. Znam da je bilo nekih zakonskih ograničenja koja su uvedena, ali mislim da ako ima bilo kakve nadležnosti, mora, zaista mora, da uradi sve što je u njegove moći da preispita postupanje policije. U krajnjoj liniji postoji unutrašnja kontrola koja može time da se pozabavi. Prosto procedure kada je reč o prijavama silovanja ovde moraju podhitno da se menjuju. Neće nama to rešiti ni jedan zakon. Naši zakoni zapravo uopšte i nisu loši.
Problem je njihova primjena. Problem je njihova ne samo primjena, nego i nedostatak jasnih protokola i procedura i u krajnjoj liniji poštovanje tih protokola i procedura. Jer meni je stvarno, mislim, evo da objasnim zašto mi je taj predlog da se žena stavi na poligraf jeziv. Zato što ona nema šanse da ga prođe. Ako je lažno prijavila, pašće. Ako nije lažno prijavila, ona je u stanju traume. I ne može, opet ne može da prođe poligraf. Mislim, ne znam da li sam dovoljno jasna da ne gubimo sad vreme na objašnjavanje kako... Ima tu raznih faktora psiholoških i fizičkih. Tako, ali za početak traumatsko sećanje je fragmentisano, nejasno, isprekidano, ne može da se seti svih detalja. Mozak pokušava da popuni sam ono što mu fali od sećanja. Poligraf pokazuje neku nepravilnost i, dakle, ona šanse da prođe poligraf nema i ako ima advokata, svaki advokat će savjetovati da ne pristaje na poligraf i poligraf nije dokaz ničega. Sad bih samo još kratko da prokomentarišemo još jednu temu, kad smo već kod novinara i kod izveštavanja. Novinar Nenad Paunović iz Pirota, koji je izveštavao o prevrnutim cisternama sa amonijakom, je priveden. On za danas kaže, traže način da opravdaju ono što su nam uradili. Kaže da ne može da mu se oprosti to što je svaki dan Pirođancima javljao šta se događa i da je nakon ispitivanja i četvorosatnog zadržavanja pušten, a do danas Paunović i njegov advokat nisu dobili informaciju da li će biti podneta krivična prijava. I sad oni navode da je on bez dozvole pokušao da snima dronom. On je u suštini postao prepoznatljiv u široj javnosti nakon onog sukoba sa ministarkom. Sa ministarkom jeste, da. Mislim, je sukob, on je čovjek postavljao pitanja, a ona je sa njim razgovarala na određenju. Jeste, mada moram da priznam da snimanje dronom nije baš pametno, mislim, i to još jedna neregulisana oblast i još jedno, mislim, neznanje ljudi oko toga gde to smeje, kad smeje da se koristi. Svakako, privođenje nekoga ko obaveštava javnost šta se događa, bez obzira na to da li je profesionalni novinar ili se bavi građanskim izveštavanjem, apsolutno je za osudu. Ali takođe, sad mislim kad se setimo kako izgledao taj njegov razgovor sa ministarkom, ono prosto ne bi iznenadilo da je pirotska policija rešila, eto, a ti si taj, sad ćemo malo da te zaplašimo, jer znate kako, mislim, to se čak tačno, ono zakonski ne zove privođenje, nego u svojstvu građana dođete da se nešto izjasnite, javite i tako dalje. I policija može da vas zadrži i 12 sati. I vi ne možete ništa, to i nikom ništa. Mislim, zaista bude pojao Vuk Magarca, moj prijatelj je za Novu godinu zadržan 12 sati zato što je izašao da se izviče na nekakve ljude koji su bacili petarde, ispaljivali topovske udare. Međutim, oni imaju veze u policiji, on nema i presedeo je u policijskoj stanici, neću reći koje, 12 sati. Ništa, advokat bio sve vreme tu, pa on je zadržan u svojstvu građana. Sve je okej, samo malo da popričamo s njim, pa ćemo da ga pustimo. I mislim da je to jedna od metoda zastrašivanja prosto ljudi. A evo u ovom slučaju sa petardama i zloupotreba prosto nadležnosti policije. Jer može im se. Dobro, mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za televiziju. Hvala što ste me zvali. Štampu smo listali sa novinarkom Jovanom Gligorijević. Ostanite uz nas.